Sinoć je u medija centru zatvorenog bazena održana druga redovna skupština fudbalskog kluba Radnički, na kojoj je Aleksandar Ćirić, predsednik kluba, podneo ostavku. Ćirić je održao skupštinu po predviđenom dnevnom redu, ali se na kraju ipak zahvalio svim onima sa kojima je u prethodne dve godine svog mandata sarađivao. Iako je za to vreme Radnički ostvario veliki uspeh, između ostalog osvajanje prvenstva Srpske lige Istok, plasman u prvoj ligi nakon 8 godina odsustva, ostvaren je i cilj opstanka u prvoj i omladinskoj ligi, Ćirić se povlači sa mesta predsednika, kako kaže, bez pritisaka, sa željom da nova uprava beleži još bolje rezultate. Ja sam rekao i na samoj skupštini, nisam se bazirao u prethodnom periodu na napade jednog medija, čak sam se i zahvalio tom mediju što je bio uz klub, uz igrača, uz stručni štab i da smo svi zajedno zaslužni za ove rezultate, ali ponovo kažem, nije bilo pritisaka, mislim da je to moralo tako da bude i ponovo kažem, ja sam na raspolaganju klubu i dalje, spreman sam da pomognem da neke svoje kontakte koje sam ostvario prethodne dve godine dam kao da sam u klubu i da ponovo kažem, ja imam samo jedan cilj, moja ljubav prema klubu je velika i ja želim da klub i dalje nastavi da beleži dobre rezultate. Pored uspeha na terenu, Radnički je u prethodne dve godine po prvi put nakon dužeg vremena pozitivno poslovao, a mnogi zacrtani ciljevi su ostvareni. Na skupštini su usvojene sve tačke dnevnog reda, između ostalog izveštaj o radu kluba za 2016. godinu, finansijskog izveštaja i završnog računa za 2016. godinu, statut kluba u skladu sa novim zakonom, dok se izbor nadzornog odbora odlaže za sledeću skupštinu. Medijima se nakon skupštine obratio i Marijan Živković, trener uz kojeg se Radnički vratio u prvu ligu Srbije. Njegov ugovor je istekao 30. maja, pa je i njegov ostanak u klubu još uvek neizvestan. Prvi osnovni red je da u trenutnom klubu u kome se nalazim i u kome sam proveo dve divne godine, prvo što sledi to je razgovor sa rukovodstvom, sa ljudima koji vode klub, da oni kažu svoje viđenje, ja kažem svoje viđenje, pa da rešavam posle toga. Sve ostalo mogu da budu samo nagađanja, insinuacije i ništa više od toga. Moje izjave nigde niste pročitali, nigde nemate ni u žurnalu, ni u bilo kojim glasilima da je Živković napustio matični klub Radnički iz Pirota. Ugovor je istekao i mnogim igračima Radničkog, a konkretne informacije znaće se u narednom periodu. Kako smo saznali, narednih dana biće zakazana nova sednica Skupštine fudbalskog kluba Radnički, na kojoj će biti odabrano novo rukovodstvo kluba.